Time Rage Director un altro. Kao lokalna samouprava smatramo da je ovo veoma bitno za decu sa smetnjama u razvoju, pošto naš obrazovni sistem ima cilj da obezbedi obrazovanje i dostupnost svih obrazovnih profila deci bez obzira na smetnje u razvoju. I smatramo da je to bitno zbog njihovog daljeg uključivanja integracije u život, da mogu da se socijalizuju na adekvatan način, da pronađu svoje mesto u društvu. Ova takmičenja, druženja, kako u znanju, tako i u sportu osnovnih i srednjih škola, bitno je to da se deca upoznaju. Verujte da mnoge niknu ljubavi iz ovih sportskih igara i mnoge se završavaju brakovima. Zato je jako bitno sve aktivnosti koje mi imamo u Srbiji, ovi naše škole, radi njihovog upoznavanja, druženja, jednog opšteg podizanja nivoa kulture, nivoa saznanja, kao i upoznavanje i dokazivanje.